Zaista bih sa tobom mogla da pričam o raznim temama, jer si inspirativna u svakom pogledu. Hvala. Ali sam odlučila da danas pričamo o porodici i koliko je porodica bitna da izrastemo u jednu stabilnu, zdravu i normalnu osobu. Mislim da nismo mogli lepšu temu da Nismo. I ja boljeg sagovornika. Hvala. Ali zaista. Da li si ti uvek bila tako nasmejana, tako hrabra i vedra i da li su te tako mama i tata stvorili? Joj, pa ja sam kao mala baš bila zvrk i stvarno bila sam kao i dan danas što sam, jednostavno hiperaktivna, pozitivna, svuda bi išla, sve bi da postignem, sve bi da uradim, naravno sve bi odman, ništa nema čekanja. Jednostavno mislim da je to neki deo mog karaktera koji sam uvek imala u sebi. Naravno, to se neguje godinama, ali ostalo je to dete u meni definitivno. Uvek kada pričamo o našem odrastanju, kažemo koliko su mama i tata zaslužni za to u koga smo, da kažem, izrasli, u kakvu osobu. Koje si osobine uzela od mame, koje od tate? Sportista si i na mamu, i na tatu, i na brata. A koje su te osobine koje si recimo od mame uzela? Jel bih rekla da je mama ta koja je držala dizgine u vašoj porodici? Pa da, mama je tu definitivno šef, najstrožija je. Ali ajde da kažem da sam ja povukla nešto malo i od mame i od tate. Jednostavno oni su, ja sam baš nešto sam razmišljala koliko su različiti, da su toliko različiti da jednostavno savršeno idu jedno uz drugo. Mama je onako pomalo introvertna, ona je više voli da analizira stvari, tako jednostavno pristupa svemu u životu. Dok je tata onako pozitivan, komunikativan, totalno je ekstrovertan, on može ode na pijacu i zadrži se sat vremena tako što je 55 minuta pričao sa čovekom kog je sreo. Tako da uvek kad negde kasni to uvek kažemo, ma tata se sigurno zapričao sa nekim. Tako da mislim da sam te neke karakteristike povukla malo i od mame i od tate, ali više sam na tatu, dok je brat više na mamu. Tako smo se nekako podelili 2 na 2 u kući. Znam da te užasno nerviralo to što je mama stroga, što je uvek pričala ako ne uradiš domaći, ako ne naučiš i ne dobiješ peticu, ništa manje nego peticu, nema treninga. Da, pa kao dete, naravno da me to jako nerviralo i da mogu da kažem da možda čak i nisam dovoljno razumela zašto ona to toliko potencira. Mada dobro, tu je i tata se slagao uz sve to. Jednostavno, u mojoj porodici obrazovanje i škola uvek su bili na prvom mestu, bez obzira na sportske rezultate. Uvek se znalo, ide prvo zdravlje, škola, košarka. I to je ono što su neki postulati koji su meni ostali kao najvažniji u životu. I jednostavno da, tako je. Nismo mogli da ni ja ni brat idemo na treninge ukoliko bi dobili lošu ocenu dok i ne popravimo. Uvek je to bilo tako. Meni je to sad, kad neko to kaže, meni je to nešto najnormalnije na svetu i sada s ove tačke gledišta definitivno da sam zahvalna na takvom vaspitanju, jer sam završila škole i bez obzira, kažem, na uspehe koji su se nizali kasnije, ja čak i kad sam potpisala taj prvi profesionalni ugovor, kad sam trebala da idem u Mađarsku, da igram Euroligu, bez obzira na to, mama je rekla, ok, možeš da ideš, ali upiši neki fakultet pa se snađi. I ja sam tad pronašla ovaj fakultet koji je imao taj distance learning program online, tako da nisam nikako to odustajala od takvog načina života i sada mogu da kažem da sam jako zahvalna na tome jer bez obzira da li vi sport trenirali profesionalno ili ne, ta neka karijera mora da se završi. Ne možete da trenirate bilo šta doživotno i obrazovanje je ono što ostaje. Tako da sam jako zahvalna i blagoslovena što sam imala takvu porodicu. Kaži mi, da li je nesreća koja se dogodila nekako približila porodicu? Da li ste postali bliži? Da li ste postali još bolji, čvršći tim nego što ste bili? Mislim da je nesreća nekako pokazala koliko smo u stvari jaki i pojedinačno i mislim, ja porodicu stvarno gledam kao jedan moj mali tim, tako da ojačala je taj naš mali tim i jednostavno i pokazala je našu snagu i to koliko
granice ne postoje kada su tu ljudi jedni uz drugi. Koliko smo se podržavali, koliko su oni meni lično davali veliki vetar u leđa. Mislim da ništa ne bih postigla što je usledilo nakon toga i ceo povratak na parket i sve dalje u mom životu, da oni nisu bili toliko čvrsti i jaki, da nisu toliko stajali uz mene bez obzira na sve. A ko je bio hrabriji, ti ili oni? Pa ja iskreno mislim oni. Sad to možda zvuči malo čudno, ali jednostavno mislim da je njima bilo mnogo teže. Jer zaista mislim da ne postoji ništa gore nego da vidite nekoga koga volite, da prolazi kroz sve to što sam ja prošla, da pritom ne možete ništa da uradite. Meni se nesreća jeste dogodila, ja jesam izgubila deo noge, međutim, sve je nekako bilo u mojim rukama i meni je to davalo kao određenu dozu slobode, to što mogu da biram način na koji ću da se nosim sa svim tim. Jednostavno, izbor je bio u mojim rukama, a oni nisu mogli da biraju. Oni su samo mogli da gledaju i da me podrže i da budu uz mene. Tako da definitivno mislim da su oni bili hrabriji. Je li bilo suza? Da li su nekada pustili suzu pred tobom ili su se sklanjali? Pošto je sigurno bilo. Pa mama je plačko. Sve su mame plačko. Da, mislim da za majku ne postoji ništa gore i definitivno da je ona to najteže podnela i dan danas kada se priča o tome, ona zato se nigde ne pojavljuje u medijima, nje nigde nema, bukvalno kad negde treba da gostujemo, tu je obično tata, brat naravno, ali mame nigde nema. Čak i za film, ovaj dokumentarni koji smo snimali, jedva smo je naterali da se pojavi u jednoj sceni iz prostog razloga, zato što kada se pomene ta tema, ona ne može da govori o tome i ne može da se suzdrži. Tako da mislim da definitivno da je njoj bilo najteže, ali opet sad je sve to iza nas i ona je jako pozitivna osoba, samo je onako na prvi pogled malo introvertna i ovako deluje povučeno, tako da smo sad svi nekako se vratili u normalu. A postoje neke osobine kod mame, recimo, koje te nerviraju, a primećuješ ih kod sebe? Joj, postoje. Pa, ajde da kažemo, to je i dobro i loše, ali ja isto previše analiziram stvari. I nekad to jeste dobro, a nekad stvarno zna da jako nervira. Da jednostavno šta god da se desi, da primećujem tako te neke stvari, pa onda desi mi se da analiziram to nešto, kao zašto je taj neko baš to uradio. Može da bude ovako, može da bude onako, šta se to tamo... I to nekad zna bukvalno da glava mi bude, da me optereti, da ne mogu... Tako da to je nešto što sam ja povukla na nju, ali to ima i dobre i loše strane. Čemu te učila porodica? Kojim vrednostima? Šta si naučila od njih i recimo rekla sebi, ja kada budem mama to nikada neću tako. A onda ćeš shvatiti jednog dana da ćeš isto tako. To pa, sad ne mogu tačno da se setim šta, ali ajde da kažem da me nekako, da sam kroz porodicu naučila te neke stvari, da jednostavno da gledamo stvari iz više različitih uglova. I mi smo imali taj jedan čuveni, to i dan danas radimo, mi to zovemo mali porodični sastanak, kada svi sednemo za trpezarijskim stolom i jednostavno komuniciramo. To je nešto što mislim da mi je jako značilo u odrastanju, iskreno. Jer koju god odluku da treba da donesemo, da li to bilo koju ćemo u srednju školu upisati, pa kasnije bilo za koju ću klub potpisati ili neke manje stvari, uvek smo seli svi, ali niko nije odlučivao umesto mene. Već jednostavno svako kaže svoje mišljenje. Ja mislim da su pozitivne strane ovog izbora to, negativno, tako i za drugu stranu. Svi su to izneli i onda one čija je odluka nekako to preseče. I to me naučilo da jednostavno gledam stvari iz više različitih uglova i da nekad nije sve onako kako se iz moje perspektive čini. I naučila sam na taj način da cenim tuđe mišljenje i da ih prihvatam. Pa naravno da onda donesem svoj sud o onome čemu se govori. Mi smo zaista jedna otvorena porodica i čini mi nekad bukvalno sve delimo i ja sad iskreno ne mogu da se setim da sam u jednom trenutku imala neki slučaj da nešto ne mogu da kažem svojim roditeljima. Pogotovo meni, mislim, ja uvek kažem da je meni brat najbliža osoba na svetu. Brat je stariji 8 godina. Brat je stariji 8 godina, međutim, mi smo se kao
kao mali, mislim, dobro, sad to naša priča, to je priča za sebe, kao mali smo se tukli i gađali, jer je velika razlika u godinama. Imam to kod kuće, znam. Da, ja sam, kolika razlika između? 6,5. Pa to je to. Ja sam mu kao mlađa sestra uvijek išla na živce, ne da mu mira, pa me on juri po kući. To je uvijek da me gađa sa punom kad sam bila mala, ali da ga volim. Naravno, sada kada su se onako godine malo iznivelisale, on mi je najbliža moguća osoba i jeste da je odnos brata i sestra, ali ja s njim mogu da pričam o svemu i to koliko mi znači i njegova mudrost i njegov način razmišljanja i šta će da mi kaže na određenu temu, to je nešto zaista što nema cenu. I generalno i sa porodicom, ali s mamom i tatom, ali pre svega sa bratom zaista nemamo bilo kakvih tajni i toliko sam srećna što ih imam u svom životu da jednostavno šta god da mi se desi, ako mi treba druga perspektiva, ta čuvena, uvek se njima obratim za savjet i za mišljenje jer niko neće biti iskreniji od moje porodice. Svi smo pratili kada se nesreća dogodila, vraćam se na nju. Svi smo bili uz TV i pratili šta se dešava. Znamo da je tata došao u Mađarsku, da je on odmah bio uz tebe, da su mama i tata ostali zato što si ti tako želela. Mama i brat, da. Da, mama i brat, da. Nisi želela da ih mučiš, da dolaze, jer si ti brzo posle došla i u Beograd. A kako je brat sve to podneo? Roditelji su se držali jako sve vreme zbog tebe. Njih je verovatno to kasnije sve stiglo. A kako je brat to sve podneo? Pa ja sad ovo će možda ljudima zvučati čudno, ali kada se nesreća desila, da, tata se vratio. On je inače taj dan krenuo za Beograd, pošto ja sam imala 19 godina kada sam otišla za Mađarsku i on je jednostavno odlučio da bude sa mnom prvih mjesec dana, da im malo pomogne da se naviknem pa da se vrati kući. I taj dan, na dan nesreće, on je krenuo za Beograd pa na pola puta morao da se vrati jer smo ga mi zvali. Međutim, ono što će ljudima zvučati čudno jeste da smo ja i moj brat imali jedan mali tajni prećutni dogovor da ja čuvam tatu u Mađarskoj, a on mamu u Beogradu. I tako smo se nekako podelili jer brat je isto vrlo sličan meni i nekako smo se na taj način razumeli da je njima, naravno i njemu je bilo teško, ali nekako mi imamo tu neku konekciju i tu neku vezu da smo se tako raspodelili, da ja brinem o tati, a on o mami u Beogradu, dok se naravno svi ne skupimo, ali ja sam bila u bolnici u Mađarskoj 10 dana pa smo se vraćali za Beograd. Naravno da vas je nesreća spojila i što se tiče tebe i brata, ali kakav je on bio u odnosu prema tebi? Je li bio uvek zaštitnički nastrojen ili ste bili rivali? Ne, uvek zaštitnički nastrojen i jako sam srećna što imam starijeg brata, ali to je kao da imate jednog anđela zaštitnika. Kako je to divno čuti. Pa jeste, stvarno je tako i jednostavno nekako ste i sigurniji kroz život i imate i više energije i neustrašivi ste, ajde tako da kažem, jer ja u svakom trenutku znam da mi on na neki način čuva leđa. Tako da definitivno da je zaštitnički nastrojen. Da li bi ti bila tako jaka, otresita, drčna da nemam i starijeg brata koji me čuva? Ne samo što imaš starijeg brata, nego što imaš takvu porodicu. Pa definitivno da ne bi to mogla da zamislim i da ne bi bila takva. I volim da kažem da zaista da me porodica vaspitala, naravno i sport me je vaspitao na neki način, ali bez toliko jake porodice pre svega ne bih bila to što jesam danas, a opet ne bi ni na takav način prebrodila sve te prepreke koje je život postavio ispred mene. Tako da definitivno da nisam mogla da imam veću životnu sreću nego da to što imam njih. Da li je bilo trenutaka kada si padala? Pa sad, nije bilo nekog velikog psihološkog pada i to je sa psiholozima jedna posebna priča gdje su oni došli kod nas. Sad u ekipi je bila još jedna srpska igračica, Milica Ivanović, hvala Bogu, ona nije teže povređena. Međutim, dolazili su psiholozi da pričaju sa nama jer to je zaista jedna teška saobraćajna nesreća u kome je 2 ljudi izgubilo svoje živote i igračice su moje sve igračice su to jako teško podnele i imali su svakodnevne razgovore sa psiholozima koji su trajali mjesecima.
A kod mene i Milice je došla žena, zadržala se 5 minuta, izašla i rekla mom ocu, ako se zadržim tamo još 10 minuta, ona će mene da pita kako sam ja. Kao i šta meni fali u životu. Mislim da se tu na neki način, hoću da kažem da se tu video, jer i Milica bila ista takva, da se na neki način tu video taj naš čuveni srpski mentalitet. Tako da, koje beše pitanje bilo? Šta si me beše pitala? Nešto za psihologiju. Da li si padala? Da li se desilo da nekada padneš? To sam trebala da kažem. Oni su rekli da treba da se vodi računa, da se prati moje stanje, jer mogu da se dese trenuci kada ja mogu da psihološki posustanem. Ali zaista tih velikih padova nije bilo. Naravno, dešavalo se, svima se dešava kad nekome onako nije dan i kad vam ništa ne ide od ruke, ali ja sam nekako uvek pokušavala da pronađem tu neku motivaciju, pre svega u porodici, onda u bliskim prijateljima. Mislim da svako ima neku formulu za sebe. U tom periodu dosećam se, obožavala sam da gledam seriju Prijatelji i kad god nešto sam neraspoložena, ja upalim tu seriju i sve mi bude kako treba. Tako da mislim da svako od nas kad posustane u sebi ima tu neku formulu koja mu znači da jednostavno prevaziđe taj period. A mama i tata? Ne da sam ja videla. Sad, da li su oni pokazivali sve, ne verujem, ali ne da sam ja videla, zato smo se i mi konstantno trudili, kad kažem mi, naravno mislim da mene i mog brata, da tom nekom pozitivnom energijom pokušamo njih da podignemo i to su zaista bile šale na ivici crnog humora. Ne mogu sve ni da kažem, ali ajde da je jedna od tih bila da pa dobro, ajde šta se sad nervirate, pa ja nikad neću moći da budem neraspoložena, kako ne mogu da ustanem na levu nogu. Tako da je bilo, ali to je jedna od stvarno bilo šala na ivici crnog humora. Tako da tom nekom pozitivnom energijom mislim da smo uspeli sve to da prevaziđemo. Naravno, nije uvek lako ostati pozitivan, ali je izvodljivo. Hvala ti mnogo što si došla danas. Kao što sam na početku rekla, što je ova moja kuća zablistala kako si se ti pojavila. Mnogo pozdravi mamu, tatu i brata. Hoću. I zaista svi bismo želeli da imamo takvu porodicu koja nas razume i koja nam daje utočište, koja nas podiže i koja nas grli onda kada je potrebno. Hvala ti. Hvala puno na pozivu i prelepo mi je stvarno bilo i toliko je sve šareno i mislim da je ovaj Vini Pus sada porodična atmosfera, tvoje. Porodična atmosfera, naravno pozdravit ću mamu, tatu i brata. I čekamo premijeru. Da, čekamo svi sa nestrpljenjem premijeru filma, malo nas je korona poremetila, ali bit će, strpljivi smo jer je zdravlje na prvom mestu, a sve će doći na svoje. Tako je, sve.